Ja sam Toto. Ja sam Nađa. I dobrodošli na naš novi video. Ovo je jedan informativni video, više nego bilo šta drugo. Malo obaveštenje za sve vas. Zapravo pravimo 16 dana giveaway-a. Jednog istog, znači svakoga dana davat će se po jedan spinner. Kao što ste mogli primetiti u jučerašnjem i jutrašnjem videu. Mnogi su pitali zašto ovo radimo, mnogi su pitali pa dobro, gotovi je giveaway. Ne, giveaway nije gotovi. Juče ste dobili ovakav giveaway. Spinner. Da, pardon, spinner. Danas imate, u jutrašnjem videu imate ovakav. Hoćemo li da otkrijemo i sutrašnji? Ajmo i sutrašnji. Ajmo i sutrašnji. I sutrašnji će biti ovakav. A onda ćete dalje otkrivati koji je sledeći u svakom videu koji izlazi ujutru, tako da obavezno pratite to da biste možda osvojili što lepši, jer svaki je lepši. Zaključno sa zadnjim danom koji ćemo provesti ovdje u Francuskoj, to je 23. Zaključno sa 23. izaći će i poslednji. Ali ajde malo da zagolicamo mašto, ajde pusti još jedno 6-7, prikaži ovako 6-7 ovih spinera koji smo usli. Sve smo ove. Ovakav. I ovakav. Ovakav. I ovaj ovdje. Volimo vas sve puno i... Učestvujte! Obavezno, pravila su jako jednostavna. Samo prijavite se na kanal, lajkujte taj video koji želite spinner i komentarišite ga. Evo, ja ću još jednu stvar da kažem. Reci. Da malo začinim. Na video, evo jučerašnji, na primjer, ima 12.000 komentara, je li tako? I ne znam, 17.000 lajka. Evo, recimo, za svaki video koji bude imao preko 12.000 lajka. I jedno i drugo, znači da ima jedno i drugo preko 12.000, pa ćemo dvojiti. Ovo je još veća motivacija za učestvovanje, tako da obavezno učestvujte. Ljubimo vas, ljubimo vas. Ćao. Ćao.